Emisija Narod pita iz večeri u veče pomera granice i kada je reč o saznanjima i raskrinkavanjima, ali i kada je reč o gledanosti. Tek tako večera stiže ekipa koja je svojim postupcima obeležila ovu sezonu realitija. Voditeljka emisije Narod pita, Maša Mihajlović, večeras će u studiju televizije Pink ugostiti aktuelnu ekipu koja je svojim postupcima obeležila ovu sezonu realitija. Naime, u studiju stiže Dušica Đokić koja se sinoć srela sa Filipom Đukićem sa kojim je bila u nekoliko navrata veoma bliska. S druge strane, Dušicu čeka jedno suočavanje večeras, budući da će se naći oči u oči nakon realitija sa Viktorom Gagićem, s kojim je takođe bila veoma bliska, te su se tako i u nekoliko navrata i ljubili, a svoj odnos su okončali sa nekoliko burnih rasprava i svađa. No, oni neće biti sami jer u studiju stiže Nerio Ružanji i Lepi Mića koji će sigurno bez dlake na jeziku govoriti o svim aktuelnim dešavanjima koja tresu javnost nakon završetka Elite 9. Stoga ne propustite ni trenutak, već budite uz Pink televiziju, a ukoliko želite da nekome od njih postavite pitanje ili ih pak iskritikujete ili pohvalite, pozovite večeras dobro poznati broj telefona.